Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu na kanalu. Danas ćemo snimat StumbleGuys, ali ovaj puta otvaramo skinove sve dok ne dobijemo special skin. Tako da ljudi, dok ne dobijemo special skin, otvaramo skinove. A vi ako želite još da otvaramo skinove, lupite 3000 lajkova na ovaj video, također lupite taj subscribe i uključite notifikacije da znate kad izlazi svaki novi video, jer uskoro vam spremam posebne videe s jednom meni jako dragom osobom. Također, zapratite me na Instagramu, a da ja više ne duljim, ajmo brzo u taj video pa da vidimo šta nas to čeka. Ljudi, evo nas u samom videu, kao što vidite, ljudi moji, nije dobro. Nemamo skin. Propali smo, jadni smo, smrdimo na govna. Ali to će se promijeniti u ovom trenu. Imamo u Rumble Passu neke stvarčice, također imamo i free nagrade. 2 od 2, besplatna spina. Tako da, to ćemo riješiti, ali prvo ćemo otvoriti ovo, animation. Također ćemo otvoriti ova dva skina, ali to ćemo otvoriti kasnije, pošto su to sigurni skinovi. Prvo ćemo otvoriti ovo. Nadamo se da ćemo tu dobiti nešto dobro, a vi lajkajte video za sreću. Imamo 1485 gemova i 127 ovih Stumble tokena. To ćemo sve trošiti. Pišite mi u komentarima koje ste vi skinove dobili, koji je vama najdraži skin u StumbleGuysu i ja ću vam ostaviti srce, a mi idemo u otvaranje prvog skina, to jest prvi nagrada. Ajde, da vidimo. Daj nam nešto dobro. Molim te, hoću napokon da dobijem nešto. Znači, ovaj video posvećujem otvaranju skinova. Aj 15 bar da bude. A 3. A dobra, ajde Stumble token. Nema veze. Nećemo se puno razočaravati. Idemo u sljedeći. Znači, ovaj video cijeli će biti otvaranje StumbleGuys skinova. Nadam se da ćemo dobiti nešto dobro u ovome. Da smo bar dobili Legendarya, iako ga imamo, bilo bi dobro. Idemo odgledati ove reklame. Vi naravno nećete gledati, gledat ću ja. Vi ćete vidjeti samo vrtenje točka. Tako da idemo s prvim. Idemo. Prvi spin od 4. Šta ćemo dobit? Common ili bolje? Epic! Imamo ga, konvert u ovo. Dobro, 15 komada, super, ja zadovoljan. Dobili smo epic skin, ja ne mogu vjerovat. Ajmo još 3. Ajde, molim te, common or better. Common or better. Daj mi nešto. Mislim, zadnji... Evo, došla vam poruka. 10 gemova. Nije dobro, ali dobro, nema veze. Idemo još 2 pokušaja, pa otvaramo onda s parama. Šanca broj 3. Da li će biti treća sreća? Pojma nemam, ali para puna vreća. Rime sklapam, nije dobro. Jedan token. Pa kad mi daj jedan token, rađe ne bi ništa. Majke mi. Ali idemo na zadnju šancu. I zadnja šanca u Lucky Spinu će biti što... ovaj Legendary skin kad bi dobio. To bi pucalo. 5 gemova. Dobro, nije dobro. Nisam zadovoljan, ali nema veze. Idemo ljudi na sljedeće. Imamo ovdje nagrade u ovome Stumble Passu. Klejmat ćemo ovaj random skin. Da vidimo šta ćemo dobiti u njemu. Ajmo. Daj mi neki dobar skin koji nemam. Daj mi neki koji ne u ovog robota kad bi mi dalo... Šta mi je dalo? Neymara. Duplicate Neymar. Ne treba mi Neymar, ali idemo na Rare or Beta. Rare or Beta. Ajmo sad. Hoću nešto. Rare or Beta. Nemoj mi dat nešto imam. Ovog vojnika nemam. Šta je ovo? Neki Sir Lancelot. Sir Lancelota nemam. I to je to što se tiče ovoga. Jedino sad što nam je ostalo, su nam ostale ove nagrade. Rare skin, common skin, epic skin. Otvorat ćemo rare, da vidimo da li ćemo dobiti ovdje nešto. Ajmo ljudi, lajkajte mi za sreću, pišite u komentar da li ću dobiti nešto danas u videu ili ne. Ovog već imam. Imam lisicu, što znači da će se to konvertat u ovih 15, tako da to je okej. Idemo dalje, idemo sljedeći. Hoćemo neki dobar skin. Daj mi Legendarya. Daj mi special. Mislim da special nema, ali... Aj, molim te. Ne, stari, koliko je falilo. Njeg isto imam. Ajmo dalje. Aj, molim te. Ajde. Daj mi nešto. Stari. Daj mi lopova. Ne, ovog imam, ja mislim. Nemam. Nemam njega. Ali idemo, ljudi, još. Ajmo sad ovako, 2. 2 komada zaredom otvorit. Ajmo 2 komada zaredom otvorit. Šta će nam dat? Ja, Tamboriksa, pa šta mi dade Tamboriksa, stari moj? Nije dobro. Ej, svinju,
Mislim da nemam njega. Nemam ni jednog. Nice! Ovo mi se sviđa. 55. Idemo zaokružiti sa jednim ovim da imamo ravno 1000. Ajmo. Ljudi, ovo je za vas. Ovo je za vas. Otvaramo za vas. Trošimo masu gemova. U nadi da ćemo dobiti nešto. Dobio sam rare, ali mislim da njeg imam. Konverta ćemo ga također. Idemo ljudi dalje. Idemo rare skin. Otvaramo ponovo rare skin. Možemo ih otvoriti realno 10 komada, to je 900, ali polako, idemo ovako, idemo ovo. Znači 11 puta još možemo otvoriti, to je jako dobro. Ako 11 puta ne dobijemo ništa, molim te daj mi legendarija. Molim te, mumiju mi daj! Ha, nemoj mi dati duplikate stalno, daj mi mumiju, jebem u pitu, hoću mumiju da vidim, mumija, daj mi mumiju. Daj mi neki legendari, zašto nema special skina, ja ne vidim nijednog special skina. Znači ni u redu. E, ovo nemam, ali imam Black Knight, Black Knight iz Fortnite-a. Nice, može, sviđa mi se. Hoću mumiju. Dao sam ti pare za mumiju. Deder mi mumiju. Hoću mumiju. Daj mi legendarija. Ne, ne vjerujem, sad niš dobro. E, njeg imam, ja mislim. A da, njeg već imamo. Bem ti pitu za policiju. Ajm presjeti s jednim ovim skinom. Aj, molim te sad, igrice. Special, 1% za special. A ovdje nema speciala. Znači, samo ovu možemo dobiti special. Aj, molim te, daj mi special skin. 1% je šansa, daj da budem među ti 1%. Molim te. Ala, neću dobiti ni... Ala, mislim da njeg već imam. Ni dobro, ljudi moji. Ni dobro, ne sviđa mi se nikako ovo. Znači, nismo dobili baš ništa dobro. Toliko smo tog otvorili i nismo dobili ništa. Znači, jel moguće? Daj mi robota! Daj mi robota! To! Napokon neki lijep skin. Stumblebot MK1, ovo mi se sviđa, ovaj mi se skin sviđa. Iskreno, zadovoljan sam s ovim skinom. Zato što je baš dobar. Ajde, daj mi sad. A ja volim legendarija dobit. A volim legendarija dobit, daj mi ovog. A njeg imam, zašto njeg imam? Njeg imam, ljud moj, nije dobro, njeg imam. Ajmo dalje, ajmo dalje. Trošimo pare, idemo. Daj mi nešto. Daj mi, ak ne dobijem legendarija bar. Ala, dobio sam ovo, su mrtva osa, nije dobro. Ljudi moji, nemamo još puno pokušaja. Nemamo još puno pokušaja. Ne sviđa mi se ovo niti malo. Ovo mi se ne sviđa niti malo. Jer ne... Daj mi Nautilusa. Ha, nemoj preskočit! Nemoj preskočit! E sad ne, zato što je... E, sad ajde, može. Men tu da neku vražbine neke. Šta će mi lišće hodajuće? Ne treba mi lišće. Daj mi ovog. Ali njeg već imam sličnog. Ali ne, joj, pa njeg imam istog. Convert, 15 komada. Koliko još možemo otvoriti? Možemo 3. 3 taman, ljudi moji. Znači, možemo 3 ova i onda otvaramo ono što nam je ostalo. Aj, molim te, znači, 1000 i nešto gemova smo potrošili. Doslovno, aj, molim te, legendari! Ma, nemoj to radit! Igrice, nemoj to radit! Hoću legendary skin! Fucking legendary skin hoću. No, nema legendarija nigdje. E, opet dobijem travu odajuću. Znači, evo ga, zadnja, ljudi, šansa. Zadnja šansa za neki dobar skin. Zadnja šansa. Mislim da dobijemo ovdje, ali imamo epic, pa tako da ćemo tamo dobiti nešto. Bar se nadam. Ali ovdje katastrof. Nemoj mi opet njega dati. Opet će mi dati istog. Evo, moguće ovo. Dobro, mislim, 15 komada smo dobili. Ali to je to. Ovdje možemo ih otvoriti koliko? Možemo ih otvoriti 6. Tako da, ljudi, još imamo 6 šansa. Samo 6 pokušaja imamo. Aj, molim te sad. Molim te, najskuplje dajem pare. Najskuplje dajem. Molim te. Uaj, aj, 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 stani, molim te, stani. Dobro, kosturka mislim da nemam. Zadovoljan sam, kosturka nemam. Tako da to je okej. A ne sviđa mi se to što je bilo blizu special skina. Aj, molim te, special skin. Molim te, special skin. Daj mi special. Daj mi, stani, stani. A zašto nisi stao? Dobio sam lava, mislim da njeg... Nemam lava, ja sam mislio da ga imam. Okej, okay, još imamo 4 pokušaja, tako da molim te, igrice, 4 pokušaja. Daj mi special skin. Sa legendarijem sam zadovoljan, ali daj mi special skin. Molim te, legendari. Ne! A zašto si prokleta, igrica? Zašto si prokleta, igrica? Još imamo 3 šanse. Da, 3 šanse. Nemoj mi to raditi, igrice. Molim te, u 3 pokušaja. Ajde, daj mi sad nešto. Hoćemo nešto. Legendary, stani. Neće stat. Neće stat, prokletinja, neće stat. Šta će mi ovaj frost? 2 pokušaja. Ljudi, lajkajte video za sreću. Nije dobro. Ne sviđa mi se niti malo. Ne dobijamo šansu za skin dobar. Niti malo. Znači, nismo imali niti malo šanse za dobrim skinom. Da li će nam opet dati ovog... Maksimusa smo dobili.
I ljudi, zadnja šansa, doslovno zadnja šansa, jer nemamo više para. Ajmo sad, zadnja šansa, zadnja nada za special skin. Legendary, to mi reci, napokon, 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 napokon i napokon. Dobili smo Legendary, treći po redu Legendary. Nije special, ali ljudi, Legendary. Ovo imamo sve od skinova. A vidite koliko nam fali, jako puno nam fali i that's not good, that's not okay. Baš nam jako puno fali skinova, ali nema veze. Nećemo nić da dobijemo sve, ali eto, dobili smo Legendarya, to mi se sviđa. Kad bi dobili ovog kostura, to bi bio post. Ali dobili smo, nećemo se žaliti, imamo 3 Legendarya, imamo njega, imamo njega, imamo njega i to mi se sviđa. Pišite mi u komentar koje vi skinove imate od Legendarya ili Speciala i koliko ih imate, a ljudi, mi ćemo ovdje stati. Ja sam vas te uživali u ovom videu, ako jeste obavezno ostavite taj like, lupite taj subscribe, nemojte me zaboraviti followati na Instagramu, a mi se vidimo u sljedećem videu. Do tada, lijep pozdrav!